Na svim studijskim programima je bilo dosta interesovanja, odnosno dosta kandidata koji su na kraju upisali visoku školu. S tim što mi sve što radimo zapravo gledamo i da samim te programi podržimo. Kroz različite, kroz momente praksi, zatim recimo na turizmu imamo studente na Malti, imamo ih u različitim hotelima u Srbiji, najboljih hotelima u Srbiji. Imamo, recimo radimo na tom projektu laboratorije čime će biti podržana tehnologija hrane i tehnologija i gastronomija, na informatici različite vrste projekata i tako dalje. Dakle, time svakako podižemo školu na jednom stručnom nivou, ali i dajemo kandidatima mogućnost da ostvare i kvalitetne studije i svakako da ponesu ono što je najvažnije, to je znanje iz ove ustanove. Gde je ostalo mesta, na kom smeru za ovaj treći upisni krug? Ostalo je nekoliko mesta na tehnologije hrane i na ekonomiji i mislim da je ostalo je jedno ili dva mesta, još uvek se obrađuje ovaj drugi konkursni rok na turizmu. Prvi upisni rok je popunjen isključivo od budžetskih studenata, a drugi se popunjao, jednostavno je ostalo su samo finansirajuća mesta. I ostalo je na dizajnu, dakle, da ne zaboravim da pomenem da ova škola realizuje jedan umetnički studijski program koji je zapravo specifičnost ove ustanove, dakle da imamo nekoliko naučnih polja. Koji su uslovi za studente koji studiraju iz radnog odnosa? Uslovi su za tu kategoriju studenta, odnosno zapravo za sve ljude koji imaju neku radnu obavezu i ne mogu lako da stignu da usklade svoje vreme sa redovnim rasporedom nastave na visokoj školi, odlični. I mi smo u tom smislu njima izašli u susret tako što organizujemo nastavu vikendom i zapravo subotom i ponavljamo raspored u blokovima za njih, dakle za te nešto manje grupe studenta. Dakle, to su uglavnom nešto stariji studenti koji žele da se dokvalifikuju, odnosno da ostvare još neki rezultat u svom daljem obrazovanju. Tako da i za njih smo, za njih zaista imamo jedan program koji funkcioniše već godinama i za sad nije bilo nekih većih primedbi, možda uvek ima neki problemčića, ali sve se to rešava dobro.